Serijala Video poziv. Moj današnji gost Aleksandar Stojić, magistar gitare. Acika, dobar dan. Pozdrav ekipi, pozdrav tebi, Ričkojte. Hvala ti. Ja bih odmah krenemo o tvom početku muzičku. Kada je to bilo, kako to izgledalo? Pa sad nisam siguran da li je drugi ili treći nadad ili prvi. Svatno sam bio klinac. Pa to je tad bilo popularno da se sviraju te gitare, to Burazer i ekipa tu iz Kolonije, znaš. Faktički, moj brat je najzaslužniji za to što ja danas sviram gitaru, jer da nije bilo njega, ja uopšte ne bi ni vidio gitaru. Ništa, došli sam iz škole, torba na leđima, ulazim u kuću i momente kad sam vidio gitaru, ja sam istog momenta samo bacio na torbu, uzeo gitaru u ruki, momentalno sam počeo da sviram, to je najinteresantnija priča, faktički. Ja sam odmah, pošto sam pored brata, ja već slušao više i ugrupe i riblje čorbe, sve živo. Ja sam momentalno uzeo, svirao sam Crnog leptera i pamtim da Burazer bio u drugoj sobi i on dolazi onako kao, je li rekao, ko će to pokazati, znaš? Ja rekao, sad ću da fastujem batine, razumeš, ono što sam uzeo gitaru, nisam pitao ništa, znaš? Ja rekao, pa ja sam rekao sam. I on kaže, ništa, kaže, sedi tu, kaže, ovo ti C dur, ovo ti A mol, ovo ti G dur i tako dalje, tako bliže. I eto ti. Od tog momenta više nisam ispuštio instrument iz ruke. I pozdravljam brata ovom prilikom. Braca, da. Moj brat. Brat moj. Reci mi, jesi imao neke uzore kasnije kad si eto krenuo već da... Ko ti je bio iz nekog stranih ili domaćih nekog gitarista kad si bio mlađi? Pazi, to vreme ti sad nisi imao nešto puno interneta sad i da ti možeš da gledaš ko sad. Ja sam u to vreme kupovao neke magazine iz Beograda, su mi slali neki Guitar Hero, više ne mogu ni da setim kako se to zvalo. Pa slušali smo tu najviše domaće te izvođače, kao, mislim, kao što je i svakom gitaristu iz tog doba verovatno bio i Dolu Točar, Vlatko, te ljude koji smo slušali, koji su stvarno bili ispred ostali što se tiče svijeta. Tako da, eto, mogu da kažem da su točki Vlatko bili moji najveći uzori. Ginger iz Ribe Čorbe. Ja. Jugru. Da, pa dobro bi je to. Da. I Anton iz
Breakersa. Ima sam možda ime, bilo ih je dosta, svi su oni uticali na da se mi razvijemo kao muzičari. Svakog po nešto i... Da, ali da, svakog jedna odlična generacija muzičara tog nekog vremena. Bilo to oni su tamo na vrhuncu. Reci mi, ti si kasnije onda i upisao srednju muzičku školu. Jeste, faktički, i to je interesantna priča iza tog mog upisivanja u srednju školu je da ja nisam imao osnovnu muzičku školu, a kad su mi moji pitali šta ćete raditi, što sam rekao ja, samo muzika, mene drugo ništa ne zanima. I onda mi se raspitamo kao i onda odemo do par muzičkih škola, tad je isto bracina prijateljica Sanja Ojdenić imala, dalje radila to. Ili znala nekog iz muzičke škole u Pančevu, to je bila jedina opcija da jedino u Pančevu mogu da se upišem jer nemam osnovnu muzičku školu. I onda bukvalno sam spremio solfeđio i teoriju i sve živo, za dva mjeseca sam naučio sve. I naučio sam za tri nedelje da sviram prstima i da čitam noti, bio sam najbolji na prijednom ispitu. Znaš, to je najžešća priča. Da sam bio bolji u teoriji solfeđio od one dece koji su išli 6 godina osnovnu muzičku školu. Ali to je volja. Tada, nastavnica Mirjana Savić iz Ćuprije, Mira, moja, koja je posle generacijama iza pričala o meni priče. Kao, postoje jedan dečko iz desu koji za dva meseca naučio kompletan solfeđe teoriju, a vi ne možete za 6 godina, znaš ono kao da je grdi kao teško, pa šta vam teško? Tako da posle mi otišao u Pančevo. I tamo sam završio srednju školu. E tu kasnije dolazi Beč. Tako. Beč dolazi isto, to je isto sad priča za sebe. Jer kad se završavala škola, bila je malo ta neka situacija loša. Nije naravno, u cenu u tom periodu. To je negdje 2001. godina, 2000. I onda vi kao svi drugari iz razreda sa četvrtu godinu kad smo završili, sad mi iz odelenja, par nas kao ono, kao što da radimo, da ćemo, nemam, kao ćemo za Beograd, ćemo za Novi Sad, tamo. I meni druga kaže, bre, brate, ja ću za Beč. Ja kažem, bre, super, rekao, ajde prijavi, rekao, ja mogu ja da se prijavim. Može, bre, znaš, sve oni kao papiri, mi ti papirno, mi smo tu poslali, međutim, meni ne stiže odgovor čoveče celu godinu, ništa se ne dešava, znaš, i ja sam rekao, daj da vidim šta je. Da nađemo nekog iz Despotovca, tu tad mi Goran pomogao, ne bih osjetim prezimen. Ne mogu osjetim. Goran, Mici, način. Doduše to gledalci, ne znam, ali kažemo da mi je Goran, i ovim putem ga pozdravljam. Oni su otišli da me prijave onda lično u Beču za tim izbor, pa je meni stigao poziv, pa držne dejka, dok sam sredio vizu sam dobio na 7 dana da odam, da potadimo, tako su morali vize da se vade, tada je bio haos. Pa sam ja otišao na nedelju dana i ništa, isto interesantna priča, kao, baš pamtim taj moment kad ja izlazim da sviram, znaš, sad obično kad u Beogradu položiš prijemni ispit, oni te puste da odsviraš ceo program od početka do kraja. Sad ovdje međutim bilo 70 kusur kandidata je bilo. Te godine na prijemu. Iz celog sveta, Japan, Kina, Rusija, Češka, Belgija, ne znam baš sa svih strana. I ja počinjem da sviram, znaš, i sad ono napuca na vežban, znaš, ono sve. Samo pucamo, samo pouzdanja, razumeš, i ja počinjem da sviram, sve, ta, znaš, oni kao, posto 2-3 reda kao hvala, kao, sledeće pesme, u tojeskoj poziciji. I ja onako zbunjam, znaš, obično kad te prekinu, to znači da nešto nije dobro. Ja rekao, što, ništa, ali ja tu se presoberam, nekako se, znaš, koncentraciju da vratim. Ali kao je Tida, ja je Tida, zdrav, znaš, ono je opet 2 reda, hvala lepo. Ja rekao, kaže, ajde, baha, ja dam, pararatatarata, znaš, on budilo, baš bilo, vjetar, to nisam. I oni kao, hvala, to bi bilo sve, znaš, ja ustavim, rekao, šta ovo treba, znači, ja sam počeo se svađam sa sve. Znaš šta, rekao, ovo ličan, ja rekao, ne znam da sviram, šta je sad, zašto me prekidate i svete, posle mi je postao veliki prijatelj. Kaže, ne, kao se smirite, Aleksandar, kao se, smirite se, sve kaže u redu, znaš, rekao, šta je u redu, čovječ, još jedan tako držim gitar i onu klupicu, znaš,
za nogu i pokušavam nogom da otvorim vrata, znaš. I oni kao, staj, smirite se, kaže, bez veze se, kao, uzrujali ste se bez razloga, kao, no, smirite se, evo red, ja izađem napad, naravno sam počeo momentalno da plaču. Znaš, ono, brate, ceo spremao sam se, rasturio sam teoretski deo i sad ovo me prekidaju, znaš, ono, baš ono, i ništa, ja sedeo tamo već, sedeo u nekoj sobi iza, znaš, bilo, neko, sklonjena, brate, zapalio sam cigaru tamo, kupio sam neko pivo, znaš, baš sam se bio razočaran. I jedan put dolazi čovjek koji je tad bio asistent mom profesoru, Ahmed Baloh iz Pakistana. Isto profesor u Vječkom fakultetu, znači kaže, ali Aleksandar, gde ste vi svima stražimo? Ja, a još je onako besno, šta vam je tražiti? Šta vam ja trebam? Ja. Kaže, vaš profesor, evo. Kaže, da, Vurdin je te traži, znaš, jedan ovaj mi kaže, Vurdin je te po mene, znaš kao. I will be your professor from October, so it's nice you played. Ja onako ne mogu da verujem što mi priča čovjek. I ja ga pogled njega rekao, I'm in. I on kaže, yes. I rekao, i ništa, znaš, ono, posle kao. Posle je opet bilo malo nezvan da se dođe do vize, znaš, ono, mi pitamo jednu, drugu, treću, neće bre niko da, znaš, ono, sve mi se kao, on ćeš nešto pomenuti što se ne. I onda se pojavi Miroljub Pajić, Budimir Rakitić mi poslao. I kaže, idem nekoj Pajić. I pozdrav mu velikom prijatelju Miroljubu Pajiću. Putin je koji mu stvarno pomogao da odem to vreme iz zemlje, gdje mi poslao se u potrebnu dokumentaciju. I ništa, tako sam otišao za Beč i posle počinju avanture dalje. Reci mi, ti si u Beču imao ovaj, dosta, da kažem, svirki, bendova, menjao si ovaj... Jesam, boga mi. Pa znaš kako, to je ipak muzička metropola jedna i imaš priliku, pogotovo ja sam živao u studentskom domu gde su živali svi muzičari prvih 5-6 godina. I onda tu i ne možeš da ne upoznaš ljude, znaš, jednostavno postoje ljudi, to mi sam upoznao Hidana Mamudova, fantastičnu klarinetistu iz Makedonije, Štipa. Pa sam upoznao tu braću Javorka i pa violinista, pa Iliju Marinkovića, s kojim sam mislim bio fantastičan prijatelj. I on, drugo, treće, oni sviraju, pa povedu mene, pa mene tamo ne čuje, i onda kao da će svići s nama. Mislim, to bar tako ide u velikim gradovima, znam da je taj sistem razrađen. Onda posle sam upadao, svirao sam sa Dela Dapom, to je veoma poznat i svirali smo po svim velikim muzičkim festivalima, ne znam, svirali smo u Rusiji, svirali smo na Sigetu, svirali smo u cijeloj Evropi, bukvalno, Londona, do Pariza i Istanbul, svirali smo, što znam, 10 puta. Sa Martin Lubenovim sam svirao 10 godina, tako. Sa Ćušin Kapelom sam isto svirao. Mislim, bilo je to sad i između nekih projektića koje smo radili, ali eto, neko vodi da su ovi najvažniji pomena. Jesi nešto u drugih godina? Stvarno sam imao tu sreću da mogu da finansiram svoje studije, naravno uz veliku pomoć mojih roditelja, mada da nije bilo tih svirki, da nije bilo svega toga, bilo bi stvarno, da kažemo, neizvodljivo sve to. Reci mi, jesi planirao nešto tih godina? Jer ono što je bitno, ti se kad si iz Beča, kad si magistrirao, vratio si se nazad u Srbiju, vratio si se u Despotac. Jesi imao to negdje u glavi da ćeš nakon magistrirao da se vratiš u Despotac, ili si ipak planirao možda, šta ja znam, da negdje drugdje stvaraš karijeru? Pravo ti kažem, nisam razmišljao ni o čemu do momenta dok nisam magistrirao. Znači, bukvalno kad sam magistrirao, pamtim to jutro, sad sam mislio, šta sad? Znaš, rekao ništa onda, rekao, ja sam ostao godinu dana posle magistrature u Beču, još izvodio sam čak i papire, dobio sam papire slobodnog umetnika, znaš, tako da ja faktički sam mogao da ostanem da sam hteo. Međutim, u jednom momentu se više nisam vidio u tome, znaš, ono, sve život mi se pretvorio samo neku
neku, da kažem, tezgu sa strane, ni sa kim se ne družim, znaš, jednostavno, više se, znaš, ono, tapkam u mestu, pravim neke pare, a ništa s tim, znaš. I onda kad mi se život u jednom momentu pretvorio to da više ne pitam šta se svira, nego koliko para, onda sam ja shvatio da to nije život kakav ja želim, i onda sam se ja vratio ovde. Ja to radim u školi i isto se bavim, isto sviram, isto radim, isto... I apsolutno sam zadovoljen i srećen i moram da kažem iskreno da je to bila možda i najpametnija odluka u mom životu. Taj presek Beč, Srbija, nastav. U tom nekom periodu vratio se i... Vi su stvari, ti si već krenuo, imao si ovaj, krenuo si sa svojim bendom Stoiksi. Krenuo si i u tom nekom periodu vraća se i Dule Resavac, se vraća iz Švajcarske, tako? Da, moj kum. Da, tvoj kum. Reci mi, koliko je to, to je, ja mislim, jedan, ali kažem je ovo za sve nas koje ga znamo i najbolji spoj koji je mogao da bude, bar evo iz moje perspektive. Da je to vuklo jedno drugo, faktički. Jer mi smo bili u kontaktu, ja i za vreme moj studij u Beču sam kod njih vrlo često gostovao, znači u Luganu, oni su tad živjeli svi u Luganu, ja sam vrlo često bio sa, svirao sam sa Balkan Lovelsima, dobro do duše mi se još znamo iz detinjstva, tako. Pa smo i tad ostali u fantastičnom kontaktu, svirao sam, vrlo, vrlo često sam upozivali u goste u Lugano, i onda je uvek postojala ta neka, da kažemo, želja za većom saradnjom muzičkom. I tako da smo uvijek kao pričali, što nismo zajedno, što nismo tu bliže, što nismo tako vamo. I onda i Dule i ja smo nekako podsvesno i onako potajno želeli da se vratimo. I tog momenta verujem da kad sam ja donao odluku da se vratim, da je to dosta uticalo i na njega. Pretpostavljam sam da tvrdim njegovo ime da pričam, ali mislim da je, ako nije bilo neki vid vetra u leđa, bar ja mislim da je onda bilo podstrek hrabrosti kod njega da se vrati. Da zna ako dođe to da neće faktički da bude sam. I ništa, onda smo tu napravili tu kombinaciju, ja sam snimio Stoikse, to je bio moj autorski projekat gde smo radili moju autorsku muziku i par obrada što je radio Pančevac je Ivan Aleksijević. Naravno, ja sam uvijek bio otvoren za saradnju da oni daju i svoje stvari da stavimo na ovo. Mislim, takva je bila koncepcija cele priče. I posle smo sa Duletom snimili jedan album nekih obrada autorskih pesama, lepih pesama. Ja sam to malo, tako kažemo, nekom jazz maniru obradio i posle sviramo već godinama, hvala Bogu. Družimo se, inače smo kumovi i tako da. Ja bih sad jednu anegdotu, to mali, jako mali broj ljudi zna za to. Desila se situacija da evo imamo jednog druga koji je bio talentovan. I niko nije upisivao glumu, bio talentovan za glumu, i nije upisivao glumu. I onda si mu ti rekao da ako ga prime na prijemni, da pošto on sam nije mogao, da ćeš ti da mu isfinansiraš prvu godinu. Nije prvu godinu, nego upis. Upis. Taj. Ne znam koliko mu je ta trebalo, mislim, nije ni važno. Da, nije ni važno, ali... Gdje je ono bilo malo nevera, a oće neće, i ajde prijemni, kaže, i ja to stalno kad on to priča i kaže, i stvarno kaže, čovjek mi da pare. Mislim, to je jedan, Evo, putem poru nećemo da kažemo o tome, da. Ali to je tačno. Ali dobro, pazi, moglo se u to vreme. Da, ali... Bez obzira moglo, ne moglo, mislim, to je jedan čin, jedan gest prelep, i stvarno sam hteo to da pomenem, da jednostavno dočaram, i ko ne zna, da dočaram kakav si u stvari čovjek i da si uvijek voljan da pomogneš.
Pa slušaj, ja sam svima pomogao kome sam mogao da pomogu. I to bezuslovno i bez ikakve naknade. Znaš, vrlo često sam ja pomagao ljudi, pogotovo mladim gitaristima i mladim umetnicima koji su to sad već, da kažemo, i ozbiljni svirači i koji s kojima sam ja i dalje u kontaktu i to vrlo onako, da kažemo, bliskom. Ali eto, šta znam, ja smatram da čovek ako si u mogućnosti nekom, pa bilo kako da pomogneš, pomozi. Apsolutno. Tako da... Reci mi kako izgleda rad sa decom. Ti predaješ u Paraćinu, tako? Ja sam u Paraćinu, da, predajem u osnovnoj muzičkoj školi Branko Živković. Pa lepo je to, znaš, pogotovo kad imaš zainteresovanu decu. Znači, kažem sad da su svi zainteresovani, ali ja imam stvarno jako dobru klasu. Doma se svake godine, da sam osvajaju nagrade što na lokalnim, što na internacionalnim takmičenjima. Tako je od prvog dana kad sam počeo da radim. Šta znam, to ispunjava, znaš, jer ja imam tu, da kažem, privilegiju da mogu da radim sa tom decom nasamo, znaš, da ne radimo tu neku grupnu nastavu, znaš, da možeš svakom da se posvetiš i da faktički uživaš u svakom detetu na svoj način, znaš, oni su mali sunđeri koji samo upijaju informacije, onda kad imaš priliku, jer ti faktički kao nastavnik individualne nastave na neki način kreiraš njih i kao ljude. Znaš, imaš priliku da mu kažeš kako si, šta radiš, kako u školi, uči školu, budi dobar, nemoj da budeš. Znaš, ono, nekako možeš da, imaš tu neku, taj bliži pristup. I jako sam zadovoljan i srećan sa svojim poslom, moram da To je najbitnije. radim reflektirano i oslobođeno, onako, baš mi prija. To je najbitnije. Reci mi, sarađuje ti sa dosta poznatih, ajde da kažem poznatih, ali sa dosta dobrih muzičara u Srbiji. Među njima je i Danica Krstić. Jeste, jeste, Dana. Pa sa Danom je počela ta saradnja skroz spontano. Ja nju znam, ja sam ja predavao i Kragovicu 4 godine i onda sam ja nju poznao sam sve te ljudi koji su u to vreme svirali i imali veze s njom. I onda sam ja prvi put pozvan da zamenim jednog kolegu koji je posle otišao iz tog sastava, to je Balkan Concepts trio, da, to su dve gitare i klavir, Saša Nestorović, Saje i Tucaković Danko. I ništa, ja kad sam tu došao, ja sam onako baš bio, pa dobro, ja u svom poslu pristupam ovoj profesionalno, znači, to su uglavnom ljudima sviđa. Ljudi vole, svako voli u svakom poslu da pored sebe ima profesionalca na kog može da se osloni. I onda, ništa, onda je prvo nastao, prvo sam ušao u taj trio, pa je onda htjela da napravi veći bend, pošto imam faktički već imamo sastav, jer Jova, basista iz Paraćina, i kum takođe, Jovan Jovanović, Boban Stanišić, pošto mi je faktički imali bend, Dule svira perkusije, više duvačkih instrumenta, onda je došao tu i Danko sa klavijaturom i napravio se veliki bend i od tad počela ta saradnja. I eto sad sam već ja dobio tu slobodu da izaranžiram par pesama, znači baš to kreiram celo priču. Tako da sad ću da vidimo, ja, upravo smo u probama momentalno, Marta je koncert u Madonijanu u Beogradu. Znači, Mislim da imamo neki tehnički problem sa ovim. Ja mislim samo da nismo te čuli. Kada je koncert? 22. marta u Madanijanu. 2. mart, Madarina. Mislim da smo imali neki tehnički problem, ali mislim da je to okej okay sad. Reci mi, jel bi izvojio možda još neku saradnju koja nosi neku anegdotu negdje gdje je bilo možda ili neprijatno ili prijatno nešto. Je li ti ostalo nešto u nekom sećanju, onako da ti kliknu na prvu? Što sam iskreno nikad nije bilo nikad jednu stvar, u stvari neću da zaboravim nikad. Imali smo priliku da sviramo te godine
U Francuskoj, u Toulouse, bila mi je veliki čast zadovoljstvo da sviram sa Richard Galliano, to je jedan od najpriznatijih harmonikaša u svetu, stvarno, fantastičan svirač. I pamtim, tad smo imali mi, treba da imamo probu sa njim pred koncert, i ja sam mislim, sad će biti čovjek, znaš, pogleda, znaš. Pa kako, dolazi čovjek na binu, ono, da faktiš kaže, ej, gde ste drugari, prijatelji, Boga zna kako stave, izgledu se, onako gledam kumu. Znaš, prvo, fantastično da vidiš Richard Galliana i da imaš tu priliku da sviraš s njima, on čovjek, znači, kako mi rekli ovde, naš. Znaš. I ništa, tako smo se lepo ispričali, lepo smo svirali. I tad sam upoznao i Ramba. Eto, isto jedna anegdota, mi sviramo koncert, i Rambo svirao pre nas preko dana, i ja pogledam u publici, ono kao Toulouse, masa, gužba, razumiješ to, a Rambo stoji ovako na ovom, i gledam kad se završio koncert, ja se lazim sa tim, kaže Rambo, a nisam znao da ovo imao te spotovac. I sam nakon postao prijatelj, i tu smo imali godinama neke saradnje, tako dalje. On je jaka glava, mislim, baš je ono, ne shvaća, on je ne shvaća njega. Reci mi ti Dule, spremate album, malo smo imali neke prilike da vidimo nešto na Facebooku, neke kratke samo segmente. Pa, spremamo album, Dule je napisao neke lepe tekstove, pa smo se tako malo poigrali sa muzikom. Napravili smo neki interesantan sklop, ne znam što bi to moglo da uvrstim. Neki epska fantazija. Najbolje tako da kažem, to je neka vrsta epske fantazije, ali u muzičkom. Napravili smo film projekat, sad ćemo malo da vidimo dole. Ne se čini da mi je rekao da planira to za Peggy Pelham da radi, da izda. Samo da svidi se tako što se dešava. Da, nadam se da će taj album uskoro i da vidi sve što znam. Na koje mjese znam. Još nismo završeni sa svim snimanjima, ali uskoro je to završeno. Jel vam nedostaje muzika, pošto vi sad radite samo u studiju? Slušaj, sad smo se malo i olenjili, znaš. Nedostaje nam, ali isto vrijeme, znaš, sam reš kao uf, znaš. Treba se svira, uf, znaš, ali evo svirali smo to neko večer, to ne bi bilo izuzetno. Ali i da, uželjeli smo se. Uželjeli smo se da sviramo. I nadam se da će i ova situacija da se smiri, da prođe uskoro. Nedostaje nam. Samo sedimo, radimo nešto. Još je bila ova online nastava. To je tek pak. Dobro, valjda će i to da prođe, da prođe ova pošast. Da malo, svima nam nedostaje malo i izlaska i muzike i svega. Kako? Ljudi više pogodili. Kažem, jedno vreme je bilo pogođeni su ovi, pogođeni su oni. Mislim da kažem, generalno su pogođeni apsolutno svi. Više nema neke selekcije kao, pa ovima ili onima je okej, ovima nije i to ne. Mislim, sad je već uzelo to maha previše, tako da su pogođeni svi. Htio sam još nešto da prođemo, to je... Što sam te pitam, jel si ikad svirao bas gitaru? Kako je Jes. Jes, svirao sam bas gitaru u par navrata. Svirao sam jednu albansku svadbu i svirao sam jednu makedonsku svadbu. Jes, što sam veliki prijatelj Mendere Sasan, pozdravljam ga ovim putem. Fantastičan gitarista, pre svega fantastičan čovjek i drug. To vreme
bila borba, kažem, bila je borba za opstanak u tom periodu mog studiranja, tih prve dve godine, zašto je što bilo pranje čaša, prodavanje šepa, lonaca, haos, znaš, i onda mi smo se zbližili, tu sad ispadne svijete i Menderes kaže, čekaj, šta se ono baš ima, to je izmjena paru, znaš. I ja rekao, ajde dobro, znaš, to je samo oduzim gitaru, kaže, ne, ne, ti sviraš bas, ja sviram. Rekao, gledaj se šta god, ti da pevam ako treba. Rekao, pa da li te se svirao bas. Pa da dosta je to slično, znaš, i štim i sve, tako da mogu bi bez problema da sviram bas. Charente, charente.